Odbor zaposlenih u predškolskoj ustanovi Pčelica, koji su članovi sindikata Nezavisnost, i dalje ukazuju na iste probleme u toj ustanovi. Prevelik broj dece u grupama, neisplaćena zarada iz prošle godine, dugovanja koje ustanova ima i revanšizam prema sindikalnim predstavnicima. Radnici su predali pismo gradonačelniku i većnicima u kome ukazuju na probleme i traže njihovo rešavanje. Mogu da poručim svim i većnicima, odnosno gradonačelniku i ostalim, da ovaj posao ćemo završiti. Nećemo od njega odustati i dokazat ćemo da smo ipak bili u pravu, jer potvrđujemo da ovo, ja mislim, jedno u nizu, jedno 15. direktor, kako sam na čelo ove organizacije, koji je smenjen, i uvek smo bili u pravu i uvek se radilo o novcu, jer znači nema ni jedan drugi razlog da teroriše i rasteruje i preti i uslovno rečeno vrši teror nad zaposlenim. Iako u poslednjem razgovoru sa direktorom zamolio sam ga da isplaćuje plate, ne dira članove Nezavisnosti, on radi obrnuto. Niškim vaspitačima podršku su pružile kolege iz cele Srbije. Ono što bih samo pre vaših pitanja prosto dodala na celu ovu priču jeste da je moguće u ovoj zemlji i u predškolskim ustanovama organizovati da dobro funkcioniše. Zaista to vam govorim iz iskustva, jer 14 godina radimo ovaj posao i ustanova naša, bez obzira na teškoće koje imamo kao društvo i kao država, može da funkcioniše ukoliko se rukovodstvo ustanove i rukovodstvo opštine odgovorno i domaćinski ponaša. Direktor predškolske ustanove Pčelica Zoran Jonić ranije je odbacio navode članova sindikata Nezavisnost, jer, kako kaže, sve radi po zakonu. Jonić je ranije dodao da izjave sindikalista nisu tačne i da zakon predviđa premeštanje radnika u okviru kolektiva, a da su dugovanja ustanove nasleđena iz prethodnih godina.